Već niz godina traje stečajni postupak u trgovinskom preduzeću Centroprome Šid, nekad vodećoj trgovinskoj firmi u ovom delu Srema. Kraj 2018. godine za bivše radnike ipak je doneo i dozu optimizma i očekivanja, jer im je isplaćen prvi deo priznatih potraživanja na osnovu zarada, kaže Boško Tarlac, jedan od poverilaca Centroprometa. Dobili smo jedan deo novca. Posle dugo godina čekanja, nadamo se da ćemo sad u sljedećoj godini dobiti sve ostalo. Neko će da se plati, da li država, da li firma Centromet, da li će biti raspadat skroz, pa ćemo vidjeti šta će biti. Vode se sudski sporovi, ovo ono, i nikako da se to završi, okonča, da bi se okončio taj stečajni postupak. Jako smo puno rastegli, tako da ne znamo šta. Mi radnici nismo u mogućnosti ništa da uradimo. Pokušali smo na sve načine, ali nismo mogli. Dobili smo bar jedan deo tog novca da možemo malo da lakše živimo i da može neko da nešto malo ogreva i ostalo da poplaća i dugove i to. Među poveriocima su i nekadašnje radnice koje su ceo svoj radni vek provele u trgovini, kaže Dragan Arsenović, zastupnik svoje supruge. Moja supruga je radila 36 godina u Centroprometu i naravno, ja imam od nje ovlaštenje, vlasila mi, išao sam to sve što je trebalo da se odradi, odradio sam. Drago je što je to, makar malo, kažem, obradovalo se, kao i svi ostali radni Centroprometa, makar malo da vide da ima neko ko vodi računa o njima. Sa očekivanjima naših sagovornika da će se postupak okončati ove 2019. godine, slažu se i ostali radnici Centroprometa koji su na protekloj skupštini prihvatili da im se isplati deo priznatih potraživanja u sudskom postupku, a koji je u visini od 15% ostvarenih zarada.